U Nišu su već izdate 3 građevinske dozvole po novom zakonu o planiranju i izgradnji, koji se primenjuje od 1. marta i koji podrazumeva izdavanje građevinskih dozvola u roku od 28 dana. Evo sad je 25. dan primjene zakona, mi smo već 3 građevinske dozvole izdali po novom zakonu. To je mala cifra, ali pokazuje da je teoretski moguće da kada stranka ima rešene prethodne uslove u smislu da ima formiranu parcelu, da ima projekat idejno rešenje, da ima rešene imovinske odnose, oni trebaju kasnije za građevinsku dozvolu, da i kad je plan u redu, kad je po planu dozvoljeno to što stranka traži, da je onda teoretski i praktično, je li tako, moguće izdati u tom kratkom roku građevinsku dozvolu. Upravo zato što po novim propisima treba da se podnese potpuna dokumentacija, podnetih zahteva je manje nego ranije. Od 1. marta primili su 15 zahteva za lokacijske uslove i 4 zahteva za građevinske dozvole. Novi zakon omogućava investitorima da sve poslove završe na jednom šalteru, a dodatna povoljnost je i ta što je grad značajno smanjio visinu naknade za uređenje građevinskog zemljišta. Uprava ima mnogo više posla jer ona, a ne stranka, komunicira sa javnim preduzećima u proceduri rešavanja zahteva. Za sada sve ide po planu bez zastoja. Više stranka uopšte nema nikakvu komunikaciju sa javnim preduzećima, bilo republičkim, bilo gradskim. Naša komunikacija je intenzivna i odlična, mogu da kažem. Rokovi njihove reakcije na naše zahteve, odnosno ranije zahteve građana, sada na naše zahteve, su jako skraćeni, po zakonu skraćeni, a oni se trude da nama dostavljaju svoje uslove brže nego što to rokovi propisano je da je to 15 dana maksimum. Oni to u nizu slučajeva rade mnogo brže. Stanković kaže da je davno prošlo vreme predavanja gotovo blanko zahteva za građevinske dozvole. Sada će brzina izdavanja zavisiti isključivo od toga da li su investitori pripremili sve što je neophodno za podnošenje zahteva.